Jezero Korlatoš kod Bezdana. Prelepa priroda. Ovo ispred nas je njen zapadni deo jezera, načičkan kućama i vikendicama, i praktično je na tu stranu nemoguće prići ukoliko niste smešteni u nekoj od tih vikendica. U ovom pravcu tamo iza je Veliki Bački kanal, a na ovoj istočnoj strani nije tako naseljeno, odnosno skoro da nije naseljeno uopšte, pa smo mi našli jedan kutak za pecanje koje pretpostavljam da neće biti nešto uspešno, tako su nam i rekli, ali će biti vrhunsko kupanje. Evo ga. Dakle, obzirom da većina ovih vikendica, koliko ja znam, se i izdaje, možda je pravo rješenje za one kojima se ovo dopada da na vreme nekoj od njih obezbede smeštaj u bilo koje doba godine. Ja mislim da je ovde pravo uživanje boraviti. Kolega, dobar dan. Ništa od ribe ovde, ali? A dobro, nešto smo uspeli tamo na kanalu da upecamo, tako da nije loš dan što se tiče ribolova. Evo ga, dođite na Korlatoš.